Dobrodošli u moju radnju. Zamislite ovu klasičnu vagu. Zapamtite najjednostavniji trik za nju. Zamislite dve strelice. Šta se desi kada na jedan tas dodate težinu? On ide dole, a drugi automatski ide gore. Klasika. Što više radiš, to manje slobodnog vremena imaš. U nemačkom se za to koriste reči je i desto. Ali naša gramatička vaga ima i drugu magiju. Obe strelice mogu ići u potpuno istom smeru. Prva ide gore, a i druga ide gore. Što više učiš, to više znaš. Ili obrnuto. Što manje spavaš, to manje energije imaš. Jedna promjena direktno gura drugu. Zato je moj moto za vas: više logike u gramatici, desto manje moraš da pamtiš. Ova vaga ima dva dela. Prvi taš počinje sa je. To je prava zavisna rečenica i baš zato glagol leti na sam kraj. Znači je, pa komparativ, pa subjekat, pa glagol na kraju. Drugi tas počinje sa desto. Tu imamo inverziju. Desto i komparativ se zalepe i zauzimaju prvu poziciju, a onda odmah na drugo mesto dolazi glagol. Znači je plus komparativ, glagol na kraju. Zarez. Desto plus komparativ, pa glagol odmah iza. Umjesto desto možeš reći i umso. Potpuno je isto. Slušaj. Je älter man wird, desto weiser wird man. Je schneller wir arbeiten, desto früher sind wir fertig. Je mehr du übst, umso besser sprichst du Deutsch. Je länger ich warte, umso nervöser werde ich. Ovu vagu možeš koristiti za sve. Možeš da meriš imenice. Što više novca čovek ima, to više problema ima. Ili možeš da meriš negativne pojave. Što manje vremena imam, to postajem nemirniji. Pazi da reč mer i reč weniger uvek stoje zalepljene uz imenicu. Slušaj primer. Je mehr Geld man hat, desto mehr Probleme hat man. Je mehr du arbeitest, desto weniger Freizeit hast du. Je weniger Zeit ich habe, desto unruhiger werde ich. Ovo je inspekcija mera i tegova. Većina studenata ovde potpuno izgubi balans. Zamka prva. Pozicija glagola. Zapamtite, u je rečenici glagol je na kraju, a u desto rečenici na drugom mestu. Ako kažete je mer lerns du, odmah padate na ispitu. Glagol nije na kraju. Zamka 2. Zaboravljen komparativ i subjekat. Mnogi kažu je klug man ist. Greška. Mora biti komparativ. I zapamtite, reč je nije subjekat. Ne možete reći je ist klug. Uvek mora postojati pravi subjekat. Falsch. Je mehr lernst du, desto besser du sprichst. Richtig. Je mehr du lernst, desto besser sprichst du. Falsch. Je klug man ist, desto erfolgreich man ist. Richtig. Je klüger man ist, desto erfolgreicher ist man. Sada ste spremni za trikove. Trik prvi. Vaga može da se okrene. Možeš početi rečenicu sa desto, a onda dodati je na kraj zbog naglašavanja. Trik drugi. Nemci često izbace glagole potpuno i ostave samo srž. Što pre, to bolje. I trik treći. Kombinujte vagu sa moćnim glagolima da zvučite kao pravi profesor. Što duže ostajemo ovde, to više sumnjam. Slušaj sad. Man wird desto weiser, je älter man wird. Je früher, desto besser. Je länger wir hier bleiben, desto mehr zweifle ich. Sada vladaš najpametnijom konstrukcijom u nemačkom jeziku. Što više vežbaš, to ćeš biti bolji. Preuzmi našu aplikaciju Pix to Speak, skini skriptu za sva pravila i reši našu B1 radnu svesku. Samo tamo možeš dovesti svoju gramatičku vagu u savršen balans. Linkovi te čekaju ispod. Svaka čast. Gramatička vaga je sada u tvojim rukama. Znaš da izraziš najsloženije odnose. Ali do sada smo pričali o prošlosti onako redom. Šta ako želiš da ispričaš priču i onda ubaciš jedan ogroman flashback? Šta ako se nešto desilo pre onoga što se već desilo? U sljedećoj lekciji palimo vremensku mašinu i idemo još dublje. Upoznajemo pluskvamperfekt, prošlost pre prošlosti. Spremi se!